Radmila, od prvog dana pratimo izradu veoma značajnog dokumenta, akcionog plana za socijalno uključivanje Roma i Romkinja za period od 2019. do 2021. godine. Neko smo očekivali i ranije da se nađe pred odbornicima Gradske skupštine, međutim, u svakom slučaju, procedura mora biti ispoštovana. To je jedan dokument koji zahteva i vreme i apsolutno angažovanje svih relevantnih činilaca. Ono što je takođe u okviru procedure jeste sprovođenje javne rasprave koja nam sledi sutra, pa nam reci ajde prvo oko javne rasprave, kome je namenjena i šta će biti prikazano na javnoj raspravi. Ako pre svega da se zahvalim Plus Radio koji intenzivno prati romsku priču u Pirotu i upravo proces sprovođenja izrade lokalnog akcionog plana za Rome i Romkinje u Pirotu. Evo, kao što ste rekli, javna rasprava, prosto su to procedure. Dokumenat se radi onako detaljno, prošao je sve faze, radnu grupu, stručne saradnike, donosioce odluka iz gradske uprave, stručne saradnike i stalne konferencije gradova i opština koji su partneri na ovom projektu, romsku zajednicu i sada je prosto ovo da se sumira, da se vidi šta smo to svi mi uradili, šta još tu treba da se ispravi, da li treba nešto da se dopuni, menja, briše, prosto je to javna rasprava je namenjena svima. Pozvane su nevladine organizacije, pozvane su institucije, ljudi koji su učestvovali u izradi strateškog dokumenta, mediji, zajednica, tako da smo, nadam se da će se sutra odazvati svi ti ključni akteri koji mogu još, eto, još neko vreme, sutra je javna rasprava, nakon toga će biti i dokument javno objavljen, moći će da se komentariše, imaćemo jedan period kada ćemo prosto dati svima priliku da daju svoje sugestije, komentare i na kraju ono što sledi je da se izradi konačan dokument koji će ići, nadam se, u septembru na usvajanje u Skupštini. Sutra, pretpostavljam, očekujete i predstavnike stalne konferencije gradova i opština? Tako, sutra nam dolaze predstavnici stalne konferencije gradova i opština. Biće Dejan Marković koji je koordinator komponente 1 koje se odnosi upravo na kreiranje strateškog dokumenta. Dolazi nam ekspert za inkluziju Roma, Boža Nikolić koji je u ovom procesu radio sa romskom zajednicom, približio im značaj dokumenta, kako, na koji način mapirao njihove potrebe i naravno tu su i naši domaćini, Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika za vanprivredu, koja je inače zaslužna za ceo ovaj projekat, ceo ovaj proces, tako da očekujemo da ćemo imati sutra neku konstruktivnu sednicu, da kažem, i da ćemo nakon toga dobiti još neke smernice, komentare koje će biti od koristi za romsku zajednicu, za sve, a naći će se u budućem dokumentu. U kojoj meri ste vi zadovoljni ovim akcionim planom koji je kao pretpostavljam negde više od godinu dana se radi ovde na lokalu? Tako je, pa ja sam zadovoljna pre svega zato što je dokument realan i odgovara potrebi zajednice. Nije, znate, mnogo da se radi copy-paste mnogih strateških dokumenata, mi to nismo hteli da odradimo, tako da smo radili baš na osnovu potreba iz svih oblasti koje prate i socijalnu, nacionalnu strategiju za socijalno uključivanje Romi i Romkinje. Imamo 5 oblasti i lokalni dokument prati sve te 5 oblasti, ali onako koje na osnovu potrebe naše zajednice, da li je to stanovanje, da li je to obrazovanje, zdravlje, prosto je dokument tako izrađen. Tako da, s te strane sam zadovoljna, s druge strane također smo imali stručnu podršku stalne konferencije gradova i opštine, imali smo eksperte kako za budžet, tako i za programski deo, za definisanje ciljeva, mera, indikatora, ovo, i mogu da kažem da iz ovog procesa smo svi mi dosta i naučili. Mi, kad kažem mi, mislim na članove radne grupe mobilnog tima koji su učestvovali samom izradi strateškog dokumenta. Tako da i to nešto još dodatno što smo mi kao resurs dobili da prosto
znamo na koji način se izrađuje strateški dokument po nekim novim pravilima i smernicama.